Drage moje drugarice, danas ćemo da spremamo jagnjeći paprikaš. Tradicionalno domaće jelo koje se sprema u jednom loncu i ne traži mnogo truda. Svi znamo da je jagnjetina najlepša na ražnju i zašto kvariti u paprikašu? E pa ponekad jagnje nije jagnje nego ovca i zato pravimo paprikaš koji je ukusan, ljutkast, mirisan, slatkast sa veoma mekanim mesom. Ako ste radoznali, da počnemo da pravimo ručak koji će svima prijati. Na dno šerpe stavit ćemo ulje. Zatim ćemo dodati meso. Meso će se pržiti dok radimo ostale stvari. Iseći ćemo nekoliko šargarepa i dve glavice crnog luka. Šargarepu ćemo iseći na kockice. Zatim i luk. Iseći ćemo i beli luk. Sve zajedno stavit ćemo u šerpu sa mesom. Meso se duže dinstalo, a zatim mu dodajemo povrće. Promešat ćemo. I ostaviti da toplota radi svoje. Dodat ćemo u nekom trenutku jednu čašu paradajz soka. Zatim ćemo dodati vodu da se sve zajedno poveže i još bolje udinsta. Zatim ćemo dodati jednu ljutu papričicu, a dodat ćemo i mlade krompiriće. Možete ih zameniti i sa običnim krompirom, ali ja više volim mlade krompiriće zato što oni posle duže kuvanja zadrže svoj oblik. Zatim ćemo dodati alevu papriku. Nakon što se ukrčkalo, na kraju dodajemo origano, koji će dodati onaj završni tač. Jelo se otprilike sve zajedno pripremalo jedno 2 sata. I evo, dobili ste na kraju divan, mirisan, ukusan paprikaš sa veoma mekanim mesom koji možete servirati uz hleb i ništa vam više nije potrebno. Pospite ga peršunom čisto radi dekoracije i podelite ga sa svojim ukućanima. Što se serviranja tiče, paprikaš možete da servirate i sa nekoliko kockica sira, zavisno od vaše estetike. Dobit ćete divno i zasitno jelo koje predstavlja kompletan ručak i pritom ste isprljali samo jednu šerpu. Ukoliko vam se sviđa što spremamo, komentarišite, prijavite se na ovaj kanal i uživajte prijatno.